Dobar dan, nastavljamo sa časovima srpsko kao nematernjeg. Na ovom času ćemo raditi jednu pripovetku. Odlomke jedne pripovetke, radi se o selidbi Stevana Rajičkovića. I najprej nekoliko reči o piscu i o onome što je on rekao u vezi sa ovom pripovetkom. Priča selidba deo je zbirke priča Stevana Rajičkovića Veliko dvorište. Pisac je o svojoj zbirci napisao: živeo sam kao i toliki drugi. Učio sam neke škole 15 godina i radio za hleb. Jedan deo mog seljakanja sa nekim senkama rata, moje detinjstvo, opisan je donekle u pričama iz Velikog dvorišta. Sada ćemo najprije da osvetlimo neke reči koje će nam biti potrebne u ovom odlomku. Seliti se, selim se, to je ono kada menjamo mesto, menjamo grad, selo u kom živimo. Ispitivački, posmatrati ili činiti nešto. Kada smo u takvoj poziciji da nešto želimo da saznamo, imamo ispitivački pogled. Delimično ova ilustracija pomaže u objašnjenju. Premeštaj, to znači prelazak sa jednog radnog mesta na drugo radno mesto, prelazak sa jednog mesta na drugo. Potajan, potajna. Potajno, to je skriveno duboko u duši, u svesti, dakle nešto što je tajna i o čemu se malo zna. Imamo reč savladati, to znači pobediti, nadjačati, biti bolji od nečega ili nekoga. Konstruisati, konstruišem, to je kada pravimo ili stvaramo, to nam ova ilustracija dobro prikazuje. Neuk može da znači kada je neko nevešt, neupućen, nije u nečemu dobar, u nečem se ne snalazi najbolje, ne zna o nečemu dovoljno. Imamo reč titranje. To je treperenje ili podrhtavanje. U ovom slučaju će kroz ove žaluzine, kroz prozor, da titra ta svetlost. To je ono što se pomalo vidi na ovim fotografijama. Zatim imamo loman, nešto što je slabo, što se lako može slomiti, nešto što je veoma osetljivo. Imamo reč iskra, to su ove male, sitne, ove sitne iskre koje se pojavljuju, sitne svetlosti, odnosno imamo žeravicu, to je taj veći deo, često uglja, drveta ili bilo čega što gori, što je tako crvenkasto, žute ili narandžaste boje. To je komadić žara, drugim rečima. Pojavit će se ponovo reči seliti se, ispitivački premeštaj, pojavit će se šalon, to je drveni prozorski kapak, ili žaluzine, to je ono što na prozorima možete da vidite nekih, na prozorima nekih kuća. Sada sledi odlomak. Jedne novembarske noći uđe otac u sobu i unese među nas čudnu novost. Selimo se. Bio je nasmejan i zbunjen kao krivac. Mirisao je na kišu, ulicu i lišće. Majka ga je začuđeno i ispitivački pogledala i on ju je u nekoliko reči zadihano i tiho objasnio da je dobio premeštaj. Te noći dugo nisam zaspao. Gledao sam u belu kocku plafona po kojoj su titrali prugasti odsjaji što su ih pravili uski otvori šalona. Ulična svetiljka i vetar. Pojavit će se reči potajan, savladati, neuk, konstruisati i loman koje smo spomenuli. Bio sam pun neizvesnosti i potajnog straha. Kako li će izgledati naš nov grad? Te noći sam, pre no što me san savladao, u svojoj maloj i neukoj pameti konstruisao do najsitnijih detalja izgled naše nove kuće, dvorišta i okoline.
Bio sam u toj meri oduševljen slikom novog života da sam gotovo potpuno zaboravio da je to samo neostvaren i loman predeo moje mašte. Da to još uvijek nije stvarnost. Imaćemo reći iskra i žeravica. Jedina iskra neizvesnosti, nalik na tanku žeravicu, ušla je i u moj san te noći. Tako da sam sutrašnju svetlost dočekao sa jednim jedinim nerešenim pitanjem. Hoću li i u novom gradu imati dobre drugove kakve sam imao u našoj ulici? Šta je tema odlomka? O čemu se govori u ovom odlomku? Razni odgovori mogu biti tačni, ali selidba i dečakov strah od onoga što je nepoznato, to je ono najvažnije što vezuje ovaj odlomak u celinu. Koji likovi se javljaju u odlomku? Ko je ovdje spomenut? Imamo dečaka koji je pripovedač, govori šta mu se desilo. Tu je otac koji je doneo vest i majka koja ga ispitivački posmatrala. Pripovedač je dečak. To nam je sada jasno. Koji učestvuje u radnji. On tako i priča kao da se dešava njemu. U kom licu, dakle, pripoveda? Kako zovemo kada je pripovedač istovetan sa, u ovom slučaju, dečakom? I to je tačno, to je pripovedanje u prvom licu. Celo pripovedanje teče u ja formi. Šta se postiže pripovedanjem u prvom licu? Šta je ono što dobijamo ukoliko nam neko govori, ono deluje nam kao da nam govori upravo ono što se sa njim lično desilo? Kako to deluje na nas u odnosu na situaciju kada nam neko piše ili govori o tome šta se nekom drugom dešava? Tu se postiže utisak da je pripovedač doživeo ono o čemu kazuje, dakle da je to nešto što je doživljeno. On pripoveda iznoseći svoje emocije, ne samo svoje emocije, svoje stanja, svoje raspoloženja, svoje stavove, ono što razmišlja, trudeći se da što vernije dočara događaje i atmosferu. Tako najviše upoznajemo, najbolje, najbliže nam se približava, najviše nam se približava i događaj i atmosfera ako znamo da to priča neko ko je svedok tog događaja. Kakvu čudnu novost je otac saopštio porodici? Podsjećamo se teksta koji smo čitali i tačno je, otac je saopštio porodici da se sele zato što je dobio premeštaj. Prva vest koju on donosi je selidba, a posle toga objašnjava da je to zbog premeštaja. Kako se osjeća otac dok je saopštavao tu vest? Kako, i kako ga je dečak doživeo? Kako je otac bio u tom trenutku opisan? Znamo da je bio veoma zbunjen i da je delovao kao da nešto skriva. Čega se dečak još seća od te večeri? Šta je još ono što on zapamtio? I tačno je to da je on govorio kako mu je otac došao i da je imao miris kiše, ulice i lišća. Ovdje je tako napisano da se seća da je otac mirisao na kišu, ulicu i lišće. Sa sobom je doneo nešto što je bilo izvan kuće. Zašto dečak nije mogao da spava? On je najpre, to vidimo u tekstu, bio uzbuđen i razmišljao je o tim novostima, o tom novom mestu i o svemu tome što mu je otac rekao, kako će to izgledati u novom gradu, kako će biti sa prijateljima. Kada se vama događa da ne možete da zaspite? Ovo je pitanje koje vam postavljamo kako biste svoja stanja mogli da uporedite sa stanjem ovog dečaka. Koji su to trenuci kada ne možemo lako da zaspimo, kada se vrtimo i još uvijek o nečem mislimo? Odgovor na to vi sami dajete, svoje odgovore u sebi koje vi poznajete.
šta znači reč neizvesnost. Ona se ovde javlja i ona će nam tokom ovog odlomka biti važna. To u stvari predstavlja strah od nečeg što je nama u tom trenutku nepoznato i to je jedna vrsta nesigurnosti kada ne znamo šta je ono što nam sledi, što će biti. Kako se dečak osjećao nakon saznanja da se sele? Ovde imamo jedan proces kod dečaka koji je u odlomku opisan. Bio je pun tih neizvesnosti. To je to sve nešto nepoznato šta ga čeka. To sa sobom uvek nosi strah. U ovom slučaju strah kako će izgledati novi grad, kakvi će biti tamo drugovi, da li će biti isti kao u njegovoj ulici, kako je to on rekao. O čemu je te noći razmišljao? Vraćamo se ponovo na početne slajdove. On je razmišljao o izgledu, on je rekao da razmišlja o izgledu nove kuće, dvorišta i te okoline. Zašto se u njemu smenjuju osjećanja straha, neizvesnosti, ali i oduševljenja? Negde on govori o tom nekom oduševljenju koje se posle povezuje sa strahom, sa tom neizvesnošću. On u stvari strahuje od novog, to je svima nama poznato, od mnogo toga novog, veoma često i mi svi strahujemo. Ali istovremeno i u nama, kao i u dečaku, postoji ta neka nada da će nešto možda biti od onog što nam je novo nepoznato, nešto biti veoma lepo. Tako da ovde možemo reći da strahuje od novog, ali se potajno nada, i to svi mi imamo tu potajnu nadu, da će život u novom gradu biti lep. Taj deo njegovih misli smo pratili. Kakva slika grubo prekida dečakovo maštanje? To se svima nama dešava kada o nečem razmišljamo odjednom, neka nova informacija menja tok naših misli. Tačno je to, u tekstu je to ovako rečeno, kao žeravica javlja se u njemu potajni strah. Odjednom se pojavljuje jedna misao i jedno u stvari pitanje. Hoće li u novom gradu imati tako dobre drugove? Kakve je imao ili kakve ima još u svom gradu? To je to kada je tok misli potpuno prekinut jednim novim osjećanjem. Do sada ovaj deo možemo da zatvorimo jednom rečenicom. Otac donosi porodici novost o svom premeštaju i selidbi. Ova informacija sa sobom nosi mnogo emocija, mnogo toga kao domino efekat u našem dečaku. Pripremamo reči neophodne za naredni, drugi deo koji obrađujemo, tu je reč staklarija, to je sve ono posuđe koje se nalazi u ovakvim kredencima, u ovakvim ormarima, gde ima čaša, tanjira ukrasnih, šolja za čaj. To su svi predmeti, svo posuđe koji su u stvari od stakla. Obložiti, to vrlo često radimo, ne samo pri selidbi, to je kada pokušamo nešto vredno da obložimo, da oko njega obvijemo papir ili najlon ili nešto drugo, čime bismo ga zaštitili da se ne slomi. Ukrcati. Za robu kažemo ukrcati se, ali ponekada se kaže ukrcavanje, što znači da i putnici ulaze u voz, avion, brod. Sipiti. To nam je to svi poznajemo, to smo iskusili kada tiho i sporo kiša pada. Oblepiti, to se ovde vidi na ovoj ilustraciji kada je prekriven jedan deo, jedan prostor, zalepljen je nečim. Može biti hartijom zalepljen ili bilo čime drugim što možemo nalepiti na određenu površinu. Neutešan, neutešno, neutešno, to je u stvari tužan. Neko koga nije lako utešiti, učiniti ga ponovo srećnim. U datom trenutku se osjeća kao neko kome, koga nije moguće lako ponovo učiniti srećnim. Imaćemo ove reči staklarija, obložiti i ukrcati, što smo već obradili, i sledi odlomak o nastavku
događaja, sada se već govori o početku selidbe. Kroz nekoliko dana cela naša porodica je bila u velikom poslu. Posuđe i staklariju smo povadili iz ormana i obloženu vešom i hartijom pakovali u velike sanduke. Sva odeljenja u našem stanu bila su u nekom slatkom neredu. Ovde se osjeća blaga prijatnost još. Poslednju noć smo spavali u kući najboljih prijatelja naše porodice. Pošto je sav nameštaj iz našeg stana već bio prebačen do železničke stanice i tu, na pustom peronu, po kome je kapala sitna kiša uz mnogobrojne povike o ruk, ukrcan u prostran teretni voz. Imamo sipiti što smo pre toga objasnili. Jedan železničar zatvorio je vagon. Zaključao ga i po spoljašnjoj strani nakrivo prilepio nekoliko četvrtastih hartija. Na njima je olovkom nešto zapisao. Udario pečate, tresnuo 2-3 puta dlanom od dlan i upitno, sležući ramenima, pogledao u oca. Na dan polaska otrčao sam u ulicu da se pozdravim sa drugovima. Sipila je kiša. Tako da u našoj ulici nije bilo ni jednog mog poznanika. Stidljivo sam ulazio u tople sobe i na brzinu se rukovao sa nezaboravnim Simom, Moldovanom Joškom. Imali smo oblepiti i bezazlen, odnosno naivan, neko ko ne može napraviti neku veliku štetu. Kada sam bio pred najmanjom kućicom iz naše ulice, zasuzio sam, gledajući u nizak, malen prozorčić, oblepljen poznatom plavom hartijom i požutelim koricama pesmarice. U hladnoj sobi, bez nameštaja, ležao je u polumračnom uglu Dima, moj najbolji prijatelj. Na visokom krevetu od nogara jedva je virila njegova bezazlena i tužna glavica. Celo telo mu je bilo zatrpano praznim džakovima, iskrpljenim kaputima i haljinama Dimine majke, koja je još rano otišla u kuću trgovca Fehera ili gospođe Apostolović da pere veš. Ne sjećam se dobro šta sam sa Dimom razgovarao. Čini mi se da nismo ni jednu jedinu rečenicu sastavili do kraja. Ali, evo, pamtim i sada da sam kroz niska vratanca Dimine sobe izašao uplakan i neutešan zauvek. Ovim se završava ovaj deo odlomka i sada se bavimo onim što smo pročitali. Dečak se seća da su sva odeljenja pred selitbu bila u slatkom neredu. U tekstu se govori o tom slatkom neredu i ja sam na trenutak ovde zastao, nešto vam rekao. Na osnovu ovog dela teksta možemo zaključiti šta možemo zaključiti o dečakovim osjećanjima. Dečak još uvek osjeća uzbuđeno zbog selitbe. Sve ovo ima i možda jednu prijatnu atmosferu, jer sladak nered svakako nas ne upućuje odmah na prvi strah. Najpre se osjeća nešto prijatno, neka velika promena u životu, nešto je sada sasvim drugačije. Šta je dečaku bilo najvažnije da uradi pre polaska? O tome govori veliki deo onoga što smo sada pročitali. Prvo je otišao da pronađe drugove i pozdravi se sa njima, rekao je da stidljivo ulazi u tople sobe. Time u stvari govori, time je rečeno da ulazi u prostorije koje su mu tople, kao i ti bliske, kao i ta deca, ti drugovi od kojih se sada oprašta. Kako dečak doživljava rastanak sa drugovima? A to je isto u tekstu spomenuto i možemo reći
da bilo mu je veoma teško jer je osjećao da je to rastanak zauvek, to ono što je rekao. On je znao da negde odlazi, imao je utisak da je ovo zauvek. I to je ono što je čitavom dotadašnjem doživljaju još dodalo izvesnu tugu. I zašto mu je rastanak sa Dimom najteže pao? Taj deo je i najemotivnije objašnjen. On je rekao ko je za njega Dima. On mu je bio najbolji prijatelj. I on se sada rastaje sa nekim ko mu je najvažniji, naravno uz članove porodice, ali neko ko je pored toga jedna od najvažnijih figura u njegovom životu. Podsjetimo se opisa Dime i njegove sobice. U hladnoj sobi bez nameštaja ležao je u polumračnom uglu Dima, moj najbolji prijatelj. Na visokom krevetu od nogara jedva je virila njegova bezazlena i tužna glavica. Celo telo mu je bilo zatrpano praznim džakovima i iskrpljenim kaputima i haljinama. Koji detalji su posebno upečatljivi u ovom opisu? Ovdje ima mnogo detalja, ali koji vama deluju najupečatljivije, koji najviše dočaravaju kako je izgledala ta soba? Znamo da je hladna soba, da je u polumračnom uglu smešten bio krevet i ono što znamo da je Dimina tužna glava virila iz tih pokrivača koji su bili veoma sirotinski. Kakvu sliku odaju cela soba i Dima? To je ono što lako možemo na osnovu ovih detaljnih opisa da damo. Sve ovo ukazuje na veoma težak i siromašan život. I to još dodatno pogađa dečaka. Čitava ta slika bede. Kako se osjećao kada je izašao iz Dimine sobe? Imamo rečenicu, izašao je uplakan i neutešan zauvek. To je ono što oslikava to stanje. Šta očekujemo od onoga ko nam je najbolji prijatelj? To je pitanje koje se odnosi sada na sve nas, kao što se odnosilo pre i u prošlosti, kao što će to biti i u budućnosti. To je nešto što mi dajemo kao odgovor. Ovaj deo možemo da zaključimo ovim rečima. Dečakov oproštaj od drugova i Dime, njegovog najboljeg prijatelja. To su najupečatljiviji momenti ovog dela. I sada sledi domaći zadatak. Pokušajte u 150 reči da opišete kako ste proveli noć pred polazak u srednju školu. To je jedna nova situacija i zbog toga se na nju fokusiramo. Ona je u nečemu, u nekoliko slična ovom događaju, jer imamo jednu neizvesnost i ne znamo šta nas čeka, a napuštamo stare drugove i drugarice. Ili kako ste se osjećali prvog dana u srednjoj školi, prvi dan kada ste došli u jednu novu, potpuno novu situaciju, svaka neizvesnost u nama mora da izazove i blagi strah, uz kao što nam spomenuto i početak onog slatkog nereda, dakle izvesne i pozitivne emocije. Toliko za danas, želim vam prijatan dan.